Direktor, ajde ovaj razgovor da počnemo od sumiranja utisaka i sumiranja prvih šest meseci ove 2021. godine. Kakav je bio rad preduzeća Komunalac, pa eto, ako možemo i da napravimo paralelu sa prošlom 2020. koja je bila i čudna i neizvesna po svim pitanjima. Da, mi imamo zakonsku obavezu da radimo te tromesečne izveštaje, dakle, sada je vreme za taj drugi tromesečni, odnosno u zbiru, to je taj polugodišnji šestomesečni izveštaj. I mi smo izveštaj uradili, potrebno je da držimo nadzorni odbor i da to predamo lokalnom samoupravi i nadležnom ministarstvu, dakle, na taj način i kroz te izveštaje se prati rad javnih preduzeća, ne samo naše, nego svih javnih preduzeća, dakle, u obavezi su svi da to predaju i ta forma je počela, ne znam, pre nekih 5, možda 10 godina i mislim da daje nekih efekta da javna preduzeća sve bolje i bolje rade, dakle, ipak znaju da ima neka kontrola iznad. Mi smo na tromesečnom imali takođe iskazanu dobit koja je bila nešto preko milion dinara, sada na šestomesečnom smo negde na oko 4 miliona, što je dobar pokazatelj, dakle nije to nešto ni preveliko, nije da smo u minusu, taman, ajde da kažemo, za dovoljan neki plus za javne preduzeće, dakle ja stvarno smatram da javna preduzeća ne bi trebalo da prave ogromne dobiti, jer nema potrebe, ona su tu da vrši uslugu prema građanima, da primere svoju cenu prema građanima, a normalno da posluju pozitivno i mislim da je ovo, da kažem, jedna prava mera tako neka dobit od nekoliko miliona dinara, što pokazuje da smo eto dobro poslovali u ovoj godini, što se tog finansijskog dela tiče. Upoređivanje sa prošlom godinom je onako malo čudno, mada je COVID bio i možda čak i više u prvoj polovini ove godine nego li u prošle godine, ali su nam svakako prihodi veći. Sad ja, ako ne pogrešim nekako u tim podacima, mislim da smo negde na 164,5 miliona valjda na... Ajde, to ću vam dati da imam gore papire, pa ću vam dati, vi objavite da ne pogrešim. Ali svakako smo u planiranim nekim iznosima, čak je nešto i uvećano. I prihodi su, to sam teo da vam kažem, dosta veći u odnosu na prošlu godinu. Prošle godine nam nije radila pijaca nekih mesec i po dana, samim u tom periodu vanrednog stanja, jel se tako zvalo. Nismo imali neko parkiranje, dakle ljudi se nisu kretali, pa i parking servis imao slabiju naplatu, nije radila blagajna u jednom trenutku, nismo imali vašar, tako da će prihodi u ovoj godini biti sigurno za nekih 25, možda čak i 30 miliona veći, pa su veći u ovom prvom delu godine veći. Što se tiče onoga što smo trebali da uradimo, znači ono što nam je zadato kroz program, normalno da smo sve to uradili, ja stalno kažem da radimo i dosta toga van programa, mi se trudimo, puno je tu i iskustva od strane rukovodilaca i moje i od naših službi, trudimo se da planiramo najpreciznije i najtačnije što je moguće, ali se uvek desi da bude nekih poslova koje niste mogli da predvidite, obično su to poslovi za treća lica, za neke firme, za neka preduzeća, tako da je bilo, kažem, i više posla nego li što smo očekivali. Zimska služba je bila mnogo angažovanija, radnici zimske službe su bili mnogo angažovani, mnogo smo više radili zimsku službu nego li prošle godine, jer je sneg bio negdje do kraja aprila, tako da su to ostvareni veći prihodi, normalno i veći rashodi zbog mehanizacije. Tako da, eto, ono što je bilo zaplanirano, uradili smo, rezultati i ti finansijski pokazatelji su pozitivni, konstatacija da opet dobro radimo. I ja stvarno mislim da dobro radimo, bez obzira ko sa strane kako gleda na naš rad,
bez obzira što uvijek ima nekih nedovršenih poslova, nečega što se u međuvremenu desilo, mislim da je Komunalac vrlo stabilna i dobra firma i da stvarno puno radimo i pokušavamo da sve probleme koje građani imaju, a vezani su za nas i za naš rad, da ih nekako rešimo i tako, nekad uspemo, nekad ne, ali je naš trud evidentan i stvarno sam zadovoljan. Dobro, to je bila priča o prvih 6 mjeseci. Šta je ono što planirate do kraja godine? Ima dosta investicija, projekata, uvek pričamo i o svemu tome i vraćamo se na sve to. Koji su, da kažemo, izvesni planovi? Da, pa mi smo već jedan deo tih investicija uradili. Ja sam i u najavi ove godine, dakle, kada smo usvajali program, rekao da ćemo ove godine imati nešto umanjene investicije, dakle, nekako oko 21-22 miliona. Iz nekoliko razloga, prvo što imamo opet neku neizvesnu post-covidnu godinu, tako je bar trebalo da bude, a i ova godina je ispala sa covidom i sa dosta problema i tek ćemo izgledati te probleme sa covidom imati. Tako da smo precizno i planirali, kažem, nismo išli u neke investicije od 30-40 miliona kao nekada. Jedan od razloga je to, drugi razlog je što je došlo opet do povećanja plata, povećana je najniža cena rada, došlo je do povećanja plate kod ostalih, tako da smo i tu imali veće troškove negoli prošle godine. I treće je, mi već imamo dosta dobru mehanizaciju, poprilično novu mehanizaciju, tako da možemo da na manjemu kupovinu, neće se to primetiti u našem radu. Tako da smo za ovu godinu zaplanirali, pored tih kontejnera kojih je bilo malo u ovoj godini, imali smo i one mobilijare, imali sve to što kupujemo, klupe, kante, korpe. I u planu nam je kupovina jednog autosmećara, dakle jedno specijalno vozilo. Nabavku smo već objavili, mislim da je izabran i dobavljač, ali dakle nabavka je već u toku. Vozilo očekujemo negde krajem novembra. Zbog COVID-a su malo otežani uslovi isporuke, tu se radi i ona nadgradnja, dakle konačno vozilo završeno jer tu ide prvo onaj kamion, nabavka kamiona sa platformom, pa ide još 30 dana ta dogradnja i tako dalje. Dakle, to je jedna od većih investicija i tu su oni stalni radovi na grobljima, radovi u zelenilu, sadnja cvetnog rasada, sadnja drvorednih sadnica, tako da ova popravka igrališta, ovih dečih kojih ima puno i sva su polomljena, tako da ćemo negde na kraju biti na tom iznosu. Imali smo jednu nabavku ovog malog kamiona putara koji je već stigao tu i radi u zelenilu. Tako da će to biti za ovu godinu. Ono što je trebalo da bude najinteresantnije, što već najavljujemo godinu i po dve, već ne znam koliko, to je ona primarna separacija koja je trebala da bude u zadnjem kvartalu ove godine. Trebalo je da to bude prošle godine, pa je zbog COVID-a odloženo. Pa je zadnja najava da neće izgleda biti do kraja godine, da će biti početkom naredne godine, ali se radi o velikom projektu koji je to, nažalost, kasni, ne zavisi od nas, tu su i donatori, donator je švedska vlada, nabavka je objedinjena, radi se preko ministarstva za 17 opština i gradova, odnosno 4 okruga, i sve to ide nekako sporo zbog COVID-a, tu je potrebna i velika količina kanti, kontejnera, specijalnih vozila. Tako da i u ovoj godini verovatno neće biti, ali je, eto, ostala najava za početak naredne godine. Evo, malo pre ste i pomenuli uređenje igrališta, bilo ih je dosta i sada ste i sami rekli da su sva urađena, ajde da malo popričamo o tome i onda da se nadovežemo i na ulepšavanje grada u smislu zelenila i svega toga što ste radili u prethodnom periodu i što ćete raditi u nastavku. Ajde, krenemo od tog ulepšavanja. Dakle, naša je namera da Pirot izgleda najlepše na svetu, najlepše u Srbiji.
koje je najlepše na svetu, koliko mi u tome možemo da uspemo, pitanje, dakle, potrebno je i puno para, potrebno je da svi to građani žele, džabe je želja Bobana Tolića, ako se ona ne prihvata u tim širim krugovima, odnosno među našim građanima, ja kažem, mi nasadimo do 50.000 komada nekoga cveća, to je otprilike za svakog Piroćanca po jedan cvet, moguće da i to malo, možda mi trebamo da sadimo i više, nemamo dovoljan broj radnika, puno je tu posla. I sad kažem, postoji ta, izgleda, druga grupa koja se to baš ne sviđa, evo tako, pa nam pola od tog zasada pokradu, naprave nam haos u tim cvetnim lejama, pa se to sadi opet, pa se mi to sad natežemo, oni kradu, mi sadimo, oni opet, mi opet. Nije to tako jednostavno, ali kažem, namera je da nam Pirot izgleda prelepo. Ja prvi volim i cveće, i drveće, i tako da je to i moja lična želja, ne samo onako želja jednog rukovodioca jednog javnog preduzeća. Mislim da uspevamo i mislim da Pirot izgleda lepo. Širimo te zelene površine, uvodimo ih u neki viši rang, da tako kažem, takve zone, neke treće zone, pa idu u drugu, pa u prvu zonu. Prva zona znači da se to sređuje svakodnevno, da se svakodnevno zaliva, da je tu stalno trava pokošena, da ima nekog cvetnog zasada, da tu ima neke klupe, da ima tu prostora da se odmori, da ima možda nekog dečijeg sadržaja, tako da. Jer taj trud, eto, ima ga, vidi se, sad koliko uspevamo, to treba da kaže druga strana, ja lično i jesam zadovoljan, ali mislim da može bolje. Tražimo neke nove vrste cveća, da nije više samo to i to, da ubacimo nešto novo. Imamo taj problem sa tom grupom ljudi koja nam svaku cvetnu leju prepolovi, ali dobro, eto, nemojte ljudi, to je zbog naše lepote. Ne sporim da trebaju i naša dvorišta i naše bašte da budu lepe, ali nemojte to raditi sa ovim cvećem, ajde da to stoji tu gde moje mesto. A na jesen ide opet velika sadnja drvo, veliki broj drvorednih sadnica. Vi ste čak i apelovali na građane da vam se javi i da predlože lokacije na kojima bi trebalo da se radi. Da, ja ponavljamo i ako je neko, dakle, u toku godine poslao neki dopis, mi se trudimo da to evidentiramo, da memorišemo, ali bajte, ako je već neko poslao, nije zgoreg, što bi rekli ovi sa zapada, da to pošalju opet. Jer sadnje nema do jesne, dakle mi imamo do jesene sadnju i grad je izdvojio negde oko milion dinara za sadnju nekih 150-160 stabala. Verujem da ćemo i mi izdvojiti jedan takav iznos, tako da će opet negde oko 300 stabala verovatno biti zasadjeno. Valjda ćemo, kažem, pronaći te prostore gde da sadimo, pošto se to već dosta suzilo, tako da ljudi opet neka ponove ili ako nisu slali dopise, neka opet ukažu na neku površinu, da opet kažemo ne znači ako je prazan prostor da se tu može posaditi stablo zbog posebnih instalacija, zbog smetnje ovoga ili onoga tipa, ali svakako obratite se ljudi, dobra je želja, dobra je namera i naša, verujem i vaša, da još malo to ulepšamo, probat ćemo da sadimo sada neke malo drugačije forme, da to bude neka drugačija boja, da tu ima cvetanja lepog, ukrasnog u proleće, da to ne bude klasična stabla, mada ljudi mnogo vole lipu, ali bit će tu nekih lepih boja, nešto onako bordo, nešto u jesen zlatno-žuto, nešto u proleće sa prelepim cvetovima, te ukrasne šljive, jabuke, ima tu svega i svačega, neki indijski ljiljan koji je prelep, pa ćemo probati, možda to ovde neće uspeti, ali ja to hoću da probamo da to bude malo i šareno, tako da će toga biti. Čekamo tu negde početak, kraj oktobra, početak novembra da krenemo sa tom sadnjom. Malo pre smo pomenuli i igralištima.
Da, hteo sam da pitam, eto, čisto da kažemo šta je sve urađeno, koliko igrališta i dosta se radilo i u tom pogledu, pošto je isto bilo primetbi i na stanje igrališta u gradu. Tako je, dosta se radilo u igralištima, puno se radilo s njihove strane, dakle sve je olupano, ali čini mi se da ni na jednom igralištu nema onog nekog kompleta. Mobilijara kompleta. Ili fali ljuljaška, ili je polomljena klackalica, ili je polomljen tobogan, ili je polomljeno sve. Što svakako nije dobro, i evo šta sad mislim, šta reći. Ali nikako ne može da se stane na put tome, jer se to dešava i na Keju, dešava se i na igralištima, dešava se na mnogim lokacijama slične stvari. Da sve to neko nije radio, ne bi bilo toliko posla sada u renoviranju svega toga, ne bi se možda izdvajale pare, nešto bi uštedili, možda bi to išlo za nešto drugo, dakle, da ne objašnjavamo sad, jasno je valjda svima da to nije dobra pojava i da je nekako trebamo da stanemo na put, za vrat ili ne znam već kako, da li će se najzad krenuti sa postavljanjem kamera, jedni jesu za kamere, jedni jesu za privatnost, kaže to ugrožava privatni život. I tu ima bezbroj rasprava, Beograd je krenuo sa nekih 10.000 koliko kamera, pa eto, neko želi da nas snima i tako dalje. Možemo mi sve da je izokrenemo na opačke, nije to nikakav problem. Ali kažem, stvarno je puno polomljeno, sve je skoro polomljeno, ima ih dosta. Ja sam vam tu dao neki spisak, to je ono što smo mi za sad snimili, već se tu radi, neka su već i završena. Tako da ćemo mi sada, pa da kažemo da je trebalo da se zakaže skupština, naša gradska, pa da se tamo donese odluka o izdvajanju para i ko će da radi, pa kad se to desilo i izabran je komunalac, odnosno to se poverilo nama, onda smo i trebali sve to da obiđemo, popravljamo na licu mesta to što se može, međutim ono što je uništeno, dakle tobogan, klackalice ili nešto što trebamo kupiti, moramo potražiti nekoliko ponuda, raspisati neku kratku nabavku, kada i to završimo, onda je za nevjerovati rok isporuke toboga na 20 dana i kad skupite sve te dane, dani do skupštine, dani za ovo, dani za ono, dani za isporuku, tu ipak prođe mjesec i po dva, kao što evo prolazi vreme. Ali dobro, na kraju će sve to završiti, mi tu radimo dakle, potpunu rekonstrukciju i farbanje onih, ako su drveni delovi farbanje toga, ako je neko gvožđe, farba se i to. Gledamo da ga vratimo u potpuno ono lepo novo stanje, da promenimo sve i sva će igrališta biti kompletirana i biti lepa. Opet apel, ako smo negde neko igralište zaboravili, stvarno ih ima puno i po prigradskim ovim naseljima, neka ljudi jave i to ćemo uraditi, nije problem. Velika molba da to sad malo čuvamo. I još jedna stvar koja će nam praviti velikih problema sa igralištima, da to ljudi znaju, to je izmjena zakona koji stupa valjda na snagu 22. decembra ili negde u decembru, za narednu godinu će to važiti, dakle mora se odrediti ko gazdu igralištima, uslovi su za postojanje takvog igrališta rigorozni, moraju se raditi atesti, mora se imati projekat, mora se imati podloga, bezbroj stvari koje opterećuju, tako da će trebati dosta para, dosta truda, nije to baš tako samo i dajte ovdje jednu klackalicu, jedan tobogan, bit će to vrlo ozbiljno, izdvajat će se dosta para i ajde bar da to ne lomimo, ako će već procedura biti toliko stroga, bar da to čuvamo. Sve to kažem iz razloga, pitanje koliko će se tu izdvojiti pare i kako će sve to da bude moguće da se sa nekih lokacija te igračke i povuku da tamo više ne bude igralište, dakle već se radi o ozbiljnoj stvari, bilo je nekih povreda, ne znam, u Beogradu, ne znam gde je zakonjen. Pooštren, tako da ljudi, nije sve to baš tako igra kao što se nekome čini, čak i dječje igralište postalo ozbiljna stvar. Yes, dobro. O tome ćemo govoriti kada za to dođe vreme, naravno. Samo bih vas pitao sada i o specijalnom vozilu, par meseci je prošlo, kako on radi i eto, da li je
uspela da se ta saobraćajna kultura parkiranja i to kršenje, da kažemo, tih pravila onako malo dovede u neki red? Ja mislim da da, ali ja sam sad s ove strane, mislim, ja sam taj loši čovek koji naređuje da pauk uradi to i to, što nije tačno, to naređuje milicija, mi smo tu samo da pomognemo, ali kažem, ja sam s ove strane, meni se čini da da. Dakle, sada kad krenete ulicama, ipak vidite da nije to ono parkiranje ovako i onako, da se nije ušlo skroz na trotoar, da ipak mogu da prođu pešaci, čini mi se da efekta ima. Da su neki ljudi shvatili da sad to ne treba raditi, da to propisuje zakon, kao što propisuje bezbroj drugih stvari, pa ih mnogi ne rade, opet neko uradi nešto protiv zakona. Jesu shvatili da jedan broj nije, dakle negde oko 140 u ovom trenutku vozila, mi imamo podignuto od onda, od 21. aprila, mislim da je bio kad je krenuo pauk, dakle ti ljudi nisu shvatili da zakon to zabranjuje, da to ne treba da rade. Nažalost, za to su platili svoju kaznu i valjda će sada da to razumeju. Kada se ovde promene pauk, to je neka baba roga, ne znam, mislim, postoji svuda pauk u svetu, postoji ovde, svuda postoji neki milicioner sa pendrekom, šta će nam on, pa zbog toga da bismo poštovali zakon ili da onoga ko ne poštoje zakon, on privede zakonu i tako dalje, mada kod nas ne vidim nešto te milicionere sa pendrekom, što je šteta, manje bi bilo ovih lomljenja i svega ovoga što smo pričali, da opet imamo te policajce na ulicama, po ono, čiko, čiko, izvinite da vas pitam, jel onaj, kako se zove taj engleski Bobby ili kakav je već. Ali, dobro, eto, mi moramo da po nalogu MUP-a to radimo, kupili smo pauk, da nismo to uradili, nije verovatno bi oni zatražili od nekoga privatnika ili neke druge firme. Apel je, ljudi, nemojmo da radimo ono što nije dozvoljeno, nemojmo da lomimo ove dečje igračke, nemojmo da čupamo i krademo cveće, nemojmo da lomimo, evo, kod vas je onaj video kako jedan dečko lomi ono stablo, iz kojih razloga, ne zna verovatno ni on, nemojte da se parkiramo gde nije dozvoljeno, nemojmo to, nemojmo, šta da radimo, zakon mora da postoji, ne postoji zbog mene ili zbog nekoga iz srpske ili nemačke vlade, već zbog toga da bi nam uredio način života, da nam bude lakši život, zakoni su tu, da nam urede života, ne da nam ga oteže i zagorču, ali dobro, eto, molba, nemojmo ljudi, ponašajmo se onako kako je propisano i niko neće doći pod udar tog našeg člena pauka.